Ne znaju svi da je u Gruži postojao srednjovekovni utvrđeni grad Borač. Ali će sada svi znati da se u selu Borač obnavlja pradedovska vodenica stara 100 godina, koja je odhranila generacije i poslala ih u svet. Devojke iz Gruže, lepe su ko ruže. Ko Picasso si, hoću da ti kažem, ej, stvarno, bit će vodenica ko Luska. U ime predaka, Moja dedovina, petak u 21, na prvom.